Mi imamo tu sreću da kažem da je pedijatrijska populacija ipak dosta dobro prolazila kroz ovu epidemiju i COVID bolest je kod dece nije bila u ogromnom procentu nije bila ozbiljna bolest. Oni su lečeni po terapijskom protokolu koji je modifikovan u odnosu na odrasle. Ti neki srednje teški i teži slučaje, ovi lakši i umereni, oni su lečeni po protokolima za virusne infekcije. To su standardno ono što mi u svakom zimskom periodu imamo mnogo pacijenata sa sličnim simptomima.